Dobrodošli nazad, poštovani gledalci. I poslednji gost za danas je Drenka Bezbradica. Ona je direktorica Srednje ekonomske škole Global. Dobar dan, Drenka. Dobar dan. Kako ste? Pa dobro, hvala, evo. Toplo. Toplo. I nama je ovaj kraj godine onako buran prilično. Pa svima koji rade eto, u školstvu je buran ovaj period. Evo, odmah ću na početku da vidimo, da napravimo tu komparaciju između državne škole i privatne škole. Jer znamo svi i vi znate koliko već godina i postojite, već dosta dugo i postojite, da te priče koje idu, jao da, to je privatna škola, tebi je lako, platiš, naučiš i doviđenja i prijatno. Da li je to istina? Kao prvo moram reći da mi postojimo, evo, 10. upisna generacija, znači još malo jubilej. Drugo, znate kako oni ni ne kažu platiš, naučiš, već platiš i imaš dvojku. Mislim, na svu sreću i na moje veliko zadovoljstvo to nije tako. Znate kako, najlepše je u prosveti raditi sa decom koje su sjajna, koje su dobre, koje su dobro motivisana, koje su vredna, imaju radne navike i onda ste vi kao uspešan profesor. To, naravno, je jedna zabluda, jedan veliki problem danas generalno u obrazovanju, jer mislim da su generalno obrazovno-vaspitne institucije izgubile mnogo toga. Na prvom mestu izgubile su sigurno, u većini slučajeva ono vaspitno, jer, Bože moj, oni imaju svoje roditelje, zašto bi ja uticao na njih? E, kod nas je malo drugačija slika. Bez obzira što u ovom gradu još uvek, ovo je jako mali grad i znate, sve se čuje, sve se zna, dođe do mene, meni bude žao i nekad mi, jer ja sam jako emotivna osoba, to moja deca znaju, baš me onako pogodi upravo zbog te sjajne dece koja su završila našu školu, koja su na fakultetu, na budžetu i ostaju na budžetu iz godine u godinu, a pritom žive sasvim normalno, izlaze, rade i tako dalje i tako dalje. Znači, prosto, da li će se razbiti ikada u ovoj zemlji ta fama, ne znam. Znači, kogod sumnja, može slobodno da dođe i kod nas, znate, kod nas, kad je bila inspekcija, pa inspektorka otvori dnevnik pa kaže, ju, pa vi imate jedinice. Pa mislim, naravno da imamo jedinice, jer nikome, ja znači zaista stojim iza toga, nikome pozitivna ocena nikada nije poklonjena, što se za državne škole ne bi moglo reći. Da, da. Šta radimo mi sa tom decom? Znači, bukvalno ih natjeramo da dođu na dopunsku nastavu, znači to je njihova obaveza, oni moraju i verujte, sedimo individualno i radimo, znači dok oni ne dođu do tog nivoa, dok ne nauče za dvojku. To je prosto, ja ne mogu da ni moje kolege, pazite, mi smo svi fakultetski obrazovani, naravno, zamislite kako bi se ja osjećala kada bi to tako pustila, znači, da dete danas, sutra ode negde. Ja sam pre neki dan u banci bila, nešto sam trebala završiti, što je vrlo jednostavno i prosto sam tamo službenica u banci morala da učim šta je avalirana menica. Verovali ili ne. Znači, neću da spomenem banku, neću nikak, ali prosto, meni je to šok. Ja ne želim da moje jedno dete izađe iz srednje škole i da ne zna šta je nalog za uplatu, šta je nalog za prenos, razliku između to dvoje, ili, jer, mislim, pričam ovo jer smo ekonomska škola, a nažalost ja sam sretala na terenu kolege moje, diplomirane ekonomiste koji ne znaju tu razliku. E sad, znate, Drenka, ajmo još jedan mit da razbijemo. Da li je istina, vi ćete me ispraviti da li jeste ili nije, da u privatnoj školi uglavnom pohađaju deca, da li biznismena, bankara ili od isto apsolutno običnih ljudi kao što ima i u državnoj školi? Vidite, koliko biznismena Subotica danas ima i koliko bankara Subotica ima i ko je to prebogat danas u Subotici? Da. Mislim, ajde da realno sagledamo stvari. Meni je jako, meni je zadovoljstvo što su to sasvim, da kažem, normalna deca iz normalnih porodica, iz radničkih porodica i, mislim, ima tu,
koji, kažem, status je u društvu, koliko već ima bogatih ljudi u Subotici. Znači, imala sam divno jedno dete, sjajno jedno dete, koje je putovalo iz Bačke Topole vozom da bi uštedelo na karti. Devojčica je svako jutro bila u 6:30 u Subotici i dok ja to nisam saznala, ona je sedela, jer nastava kod nas počinje u 8:30, ona je sedela u smrdljivoj čekaonici tamo na železničkoj stanici i čitala dete knjigu. Onda kad sam čula da ona stiže u 6:30, ja sam rekla, Bože sine, pa ja ću ti otključati školu, dođi ovdje u toplom, pa radi pripreme, pa je ona... Sjajno dete, iz vrlo skromnih primanja, prosto motiv njene majke za upis je to što je ona dete Moldavka i imala je neke tokom cele osnovne škole upravo iz tih razloga neprijatnosti. Jasno. I majka rekla, ja ću raditi 24 sata, ali moje dete će neko uvažavati. Ja želim da ona bude poštovana i uvažena. I ona to jeste, ona je sjajno jedno dete. Evo, postala je i majka. Da, imamo. Ja se šalim pa kažem, ja sam već 8 puta postala baka. Svaka vam čast, Drenka. Evo, ja se nadam da smo posle 10 godina vašeg postojanja i razbili te neke tabue po pitanju i te privatne škole i komparacije između privatnih i državnih škola. Ali hajmo mi da pričamo u vezi upisa. Ajde. E, tu ipak i neki povod zbog čega ste i ovde. Koje profile to primate sad u ovom novoj 2015-2016. Pa mi s planom upisa, znači, uvek... ponudimo ono što možemo, znači zašto smo i registrovani. I to su 6 obrazovnih profila, znači iz područja ekonomija, pravo i administracija, to su finansijski tehničar, carinski tehničar i pravni tehničar. I po meni onog interesantnijeg dela, jer danas su te struke mnogo primenjivije, to je područje oblast trgovina, ugostiteljstva i turizam, gde imamo turističke tehničare, kulinarske tehničare i ugostiteljske tehničare. Znamo da su te 3 struke sada vrlo, vrlo aktuelne i moram tome da još dodam šta bi to mogla biti, šta je u stvari opet različitost između naše škole i ostalih škola. To je što mi upisujemo mala udeljenja, znači zaista je vrlo individualizovan rad. Konstantno pratimo nova dešavanja, znači i politička, i ekonomska i tako dalje, i približavamo ih deci. A što se tiče turista, od ove školske godine mi otvaramo i turističku agenciju koja je pored škole, gde će učenici bukvalno konstantno raditi praksu, gde je cilj prosto da oni prodaju prvi svoj aranžman, da osete taj moment, to zadovoljstvo prvog prodatog turističkog aranžmana, učestvovaće u sklapanju aranžmana, učestvovaće u prodaji, u sklapanju dogovora i tako dalje, znači svim onim momentima koji zaista trebaju. I ja želim da jednog dana, recimo, iz naše škole izađu takvi učenici da kad neko traži nekoga u turizmu, pa kažu, da, to je, kad vide njegovu diplomu, aha, to je ona škola gde zaista deca uče poslu i gde zaista deca znaju svoj posao. Eto, to je prosto želja, to je vizija, to je cilj. A vi ste previše skromni, ja to moram da priznam, ali ja ću nešto da pročitam umjesto vas, pošto vi niste to rekli, da vi obezbeđujete kvalitetan nastavni i van nastavni rad sa proverenim i istaknutim profesorima, udžbenike i ostalu potrebnu literaturu, stručne posete, što je jako bitno, garantuje permanentno vrednovanje rada učenika i samovrednovanje celokupnog funkcionisanja škole, primjenu savremene nastavne tehnologije, savremenih i efikasnih metoda rada. U realizaciji nastavnih sadržaja kroz sve oblasti rada akcenat se stavlja na interdisciplinarni pristup nastavnim temama, orijentaciju učenika, što je također isto bitno, razvoj nove kulture učenja, korišćenje i primjenu novih izvora informacije i tehnologija, osigurava prednost malih broja učenika u odeljenjima do 15. Mislim, stvarno, što se same vaše škole tiče, imam samo reči hvale. I ja se nadam da ćete i u sljedećoj, odnosno u ovoj nastavnoj godini 2015-2016 imati maksimalan broj učenika što se upisa tiče. I samo mi recite za kraj, kolika je garancija, odnosno koliko ljudi, mladih ljudi, po završetku vaše škole se zaposle? Pa vidite, većina naše dece je na fakultetima. Znači, i to mi imamo gomilu učenika. Ja mogu...
želimo da napravimo jedan sajt gde će bukvalno, znači, taksativno biti sva deca, svi učenici koji su završili našu školu i njihovi rezultati, znači šta su radili u životu. Mi smo sada imali petogodišnicu druge generacije naših učenika. Ja sam toliko srećna i toliko zadovoljna bila, verujte, svi rade. Gomila njih je u inostranstvu, već su završeni fakulteti, neki su u privatnom biznisu, neki su nastavili porodične poslove, znači, meni je zaista i na toj petogodišnjici srce bilo ovoliko, mislim. Jasno. Drenka, hvala vam puno što ste gostovali u našoj emisiji. Vi ste prijatelji naše emisije, naše kuće, tako da ćemo imati uvek neke novosti što se same vaše škole tiče. Dobrodošli ste uvek u našu emisiju.